Epidemijska situacija u našoj zemlji za sada je stabilna. Da li će tako i ostati ili će se preslikati scenariju iz mnogih zemalja u kojima je ponovo došlo do rasta broja zaraženih? Kakva je trenutna situacija u COVID sistemu? Reći će nam doktorka Snežana Kalabić iz Doma zdravlja Savski Venac. Hvala što ste danas sa nama. I doktor Bogdan Crnokrak, pomoćnik direktora Kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa. Hvala i vama što ste danas sa nama. Pa šta očekujete? Zatišje ili ponovo rast broja zaraženih? Ako smo nešto naučili iz svega ovoga što nam se do sada događalo, jeste zapravo nema pravila nikakvog. Sada je dobra ova situacija u našoj zemlji. Međutim, u zapadnoj Evropi stvari nisu tako dobre. U Nemačkoj ima preko 150.000 novozaraženih u jednom danu, u Francuskoj 100.000, u Italiji 75.000. Da li očekujete takav scenariju u našoj zemlji? I znajući i povezujući stvari kako se ranije dešavalo, očekuje se da se sve to prelije zapravo i na našu zemlju. Ono što je dobro jeste da se kod njih zapravo radi o istom soju virusa Omikron, koji se kod nas već smirio, kod njih iz nekog razloga nije. Ukoliko nije došlo do mutacije tog virusa i ukoliko se radi zaista o istom virusu, znači možemo biti koliko toliko mirni, s tim što ukoliko to nije tako, stvari mogu biti potpuno drugačije. Ono što bih ja jako hteo da naglasim jeste da nas za tri nedelje zapravo očekuje praznici. Naime, Uskrs se slavi u zapadnoj Evropi za tri nedelje. Tako da će te migracije koje će uslediti gotovo sigurno imati sigurno i reperkusije na stanje praktično u našoj zemlji i na situaciju epidemiološku kod nas. Tako da moramo da poštujemo ipak mere. Moramo poštovati sve mere, moramo biti maksimalno oprezni, moramo biti zaista sabrani što se toga tiče. Šta vi očekujete? Tako je, slažem se sa doktorom Bogdanom. Mi smo u prethodnom periodu u januaru imali veliki broj zaraženih. Mi smo u toku dana imali 600-700 pregleda i bio je veliki broj pozitivnih testova. Znači 50, kod nas je u nekim danima bilo i 70%. Ali sada se ta situacija znatno popravila. I svakodnevno imamo od 150 do 200 pregleda i ono što je važno to je da je manji broj pozitivnih rezultata. S tim što prošle nedelje je bio nešto veći broj i do 30% kod nas u Domu zdravlja. Sada očekujemo da će ta kriva da bude zaravnjena. Imaćemo možda blagi porast, ali pad svakako nećemo imati. Posle ovih praznika može da bude i neki veći broj, naročito što mi sada imamo i stealth soj koji je zarazniji. Pojavio se i deltakron? Tako je. Tako da možemo očekivati nove bolesti. Kakva je trenutna situacija, recimo, u vašoj ustanovi? Koliko sada dnevno pregledate pacijenata, koliko njih je pozitivno i kada, recimo, poredite sa periodom od pre mesec dana? Znatno povoljniji u odnosu na sredinu januara. Kažem, tada smo imali 600-700 pregleda, 70% od ukupno testiranih je bilo pozitivno. Sada je taj broj znatno manji, oko 200 pregleda u toku dana, dok je na nivou države nekih 15%, mislim, pozitivnih. Kod nas je bilo u toku prethodne nedelje u 2-3 dana i 30%. Dobre vesti stižu iz vaše ustanove. Izašli ste iz COVID sistema. Kakva je situacija u vašoj ustanovi? Koje pacijente sada zbrinjavate? Koliko trenutno imate pacijenata u vašoj bolnici? Jeste, mi smo pre 7 dana potpuno izašli iz COVID sistema i pridružili se svim ostalim kliničko-bolničkim centrima koji su ranije izašli iz COVID sistema. Znači, naši kompletni kapaciteti i ambulantni i stacionarni su stavljeni na raspolaganje ne-COVID sistemu. Ono što je važno jesu mere zapravo koje smo morali preduzeti, pre svega da COVID pacijenti ne uđu u ne-COVID ustanovu, tako da je zaista budnost maksimalna. Moramo poštovati sve mere u hitnoj, pogotovo kod hitnih pacijenata, gde je zapravo tačka koja može zapravo da slomi ceo sistem. Iz tog razloga moramo poštovati apsolutno sve mere koje propisuje krizni štab, plus naše lokalne mere koje propisuje ustanova. Koliko je popunjenost? Oko 50% u ovom trenutku je popunjenost kapaciteta naše ustanove. Ambulante su dale termine za izise. Ono što bi ja apelovao i na pacijente i na primarnu službu, pacijenti dolaze u zakazane termine, da se ne bi stvarale gužve, da bi bilo prostora, da se ti pacijenti ne dođu u kontakt, da se infekcije potencijalno ne bi širile. A s druge strane imamo problem sa primarnim ustanovama, zato što je pritisak njih stravičan, zaista, obzirom da je u protekle dve godine sistem funkcionisao vanredno, tako da je potreba za sekundarnom i tercijarnom zapravo negom i zbrinjavanjem zaista ogromna. Tako da je jako važno da se pacijenti šalju u svoje termine, znači u zakazane termine i fenomen uputa bez termina da se svede na najmanju moguću meru ukoliko je to moguće, jer to je jako važno da bi se zapravo sprečila mogućnost širenja infekcije.
Upravo ovo što smo sada komentarisali, mi smo predstavili na grafikonima. U jednom grafikonu smo predstavili kakav je procenat, koliko je bilo testiranih, koliko je bilo pozitivnih i upravo je to ono što smo pominjali. U jednom trenutku vidimo da je početkom januara bilo više od 10.000 testiranih, recimo 1. januara 1.610 pozitivnih i vidimo da taj broj raste i testiranih i pozitivnih u februaru i da bi u drugoj polovini februara taj broj počeo da pada. Kada recimo pogledate konkretno vašu ustanovu, šta ste uočili januar, februar, mart? Pa mi smo praktično pred novu godinu bili smanjili broj i pregleda i broj pozitivnih pacijenata i broj hospitalizacije. Mi smo se nekako nadali da je to zapravo kraj tog talasa, međutim nas je dočekao taj omikron virus već odmah posle nove godine. Ovaj broj pacijenata je počeo stravično da raste, praktično od jedan dan od 50 pregleda u sekundarnoj ustanovi. Praktično to su pacijenti koji su svi prošli kroz COVID ambulante u domovima zdravlja. Upravo, vidimo i sledeći naš grafikon gde vidimo kako je rasto protestiranih, povećavao se... Tako je, u dve nedelje su stvari eksplodirale do maksimuma. Broj pregleda je bio preko 250, broj hospitalizacije je bio preko 25 do 30, i 35 u jednom danu, što je bilo na granici zapravo naših kapaciteta, ne samo kapaciteta naše bolnice, nego generalno kapaciteta grada. Recimo, procenat pozitivnosti u vašoj ustanovi, kakav je bio ako pogledamo januar, februar, mart? Pa tako je, sredinom januara od 50% do 70%, s tim što moram da naglasim da smo mi u decembru pred dolazak omikrona imali neki 22% pozitivnosti za taj delta soj. Sada taj broj pada, tako da je značajno manji broj i pregleda i značajno manji broj pozitivnih rezultata. S tim što kapaciteti jesu bili prepunjeni zato što smo imali veliki broj zaraženih pacijenata. I tu nije bila tako teška klinička slika, ali na tako veliki broj naravno da je bilo ljudi koji su imali neke prateće bolesti koje nisu bili vakcinisani pa su zbog tog razloga morali da budu hospitalizovani. I samo kratko da prokomentarišemo i ovu poslednju grafiku gde u suštini kriva pozitivnih kriva obolelih zapravo prati i krivu preminulih. Tako je. Ono što se zapravo može zaključiti iz ove krive jeste da zapravo nema sezonske prezentacije ove bolesti, odnosno, nažalost, ono što smo mislili inicijalno da će, zavisno od sezone, da se tako i kreće broj pozitivnih i broj hospitalizovanih pacijenata. Ovde zaista jasno možemo videti da se stvari potpuno su se zapravo suprotne, da su polovinom februara broj pacijenata ove godine bio drastično veći, dok je u istom tom periodu prošle godine bio na nekom relativno malom nivou. I sada imamo jedan period zatišja. Ušli smo u treću godinu borbe sa COVID-om. Kada vam je bilo najteže? Šta vam je recimo donela Delta, a šta vam je donela Omikron? Dr. Kalibić. Pa meni je lično bilo najteže sam početak, zato što nismo puno stvari znali i svakodnevno smo učili i prilagođavali se. Nekako imala sam utisak da je ovaj koronavirus stalno ispred nas. Mi pokušamo savladamo, on promeni svoju putanju. I bilo je strašno tih dana kad su krenule te teže kliničke slike, kad su mladi ljudi odlazili smirivati tu porodicu i generalno boriti se sa strahom pacijenata, čak i sa strahom pacijenata koji nisu imali teške kliničke slike. Vremenom smo mi naučili dosta stvari i ono što je jako važno, dobili smo način kako da se borimo, znači mehanizme delovanja. Mislim da je mnogo pomogla vakcinacija i sada trenutno imamo antivirusne lekove koji značajno smanjuju težinu kliničke slike. Kada je bilo najteže vaše ustanove? Kada je bio najveći pritisak? Pa mi smo kao sistem definitivno jači nego što smo bili na samom početku. Ono što je jako važno jeste da ta saradnja između kolega i saradnja između različitih ustanova kako od primara tako do tercijara je zaista bila fenomenalna. Zahvaljujući tome smo naši pacijenti zaista dobili najsavremenije lekove i najbolju moguću negu. Šta je teško? Teško je to što vi se zaista potrudite maksimalno oko pacijenata, pacijentima date maksimum i ljudski i naučno, a ne završe svi onako kako bismo mi želeli. To su trenuci nekih gde vi se zaista potrudite, a rezultati ne budu dobri. I to je ono što nas slomi. Pored COVID-a, onda što smo uočili da COVID ostavlja brojne posledice, na što vam se žale pacijenti?
Pa kod nas u COVID ambulantu uglavnom dolaze ljudi koji su pozitivni, ali imate i deo koji nije. I posle toga te neki kratak period, oni se najčešće žale na neki umor, na lupanje srca, to dalje upućujemo kod kolega na sekundarni i tercijarni nivo. Te neki dugotrajan umor ume i do 6 meseci da traje i duže. I taj zamor pri najlakšim naporima, pri svakodnevnim naporima, pri čemu ne možemo da nađemo da je neki razlog tog umora da postoji, ali vremeno sa nekim zdravijim načinom života uz pomoć nekih vitamina, vežbi, mislim da se polako oslobađaju tog umora. Ono šta ste recimo vi uočili u vašoj ustanovi u poslednjih nedelju dana? Na šta se žale pacijenti? Vi ste takođe operisali pacijenti sa trombozama. Kada ste imali najviše pacijenta? Tako je. Tromboze arterijske su jedne od komplikacija vezane za COVID infekciju i zapravo sada jasno možemo reći da su one gotovo sigurno vezane za tip virusa, odnosno za njegov soj. Najviše, bezmalo nekoliko desetina pacijenata smo imali krajem 2020. i početkom 2021. Očigledno da je taj soj virusa bio najgori po krvne sudove, arterijske krvne sudove, za razliku od kasnijeg perioda gde se broj takvih pacijenata značajno smanjio. Ono što smo primetili jeste da je porastao broj venskih tromboza i njihovih komplikacija, a to su plućne embolije. Po čemu se one razlikuju? Šta je drugačije kod njih? Mi nismo sasvim sigurni. Mislim, posledice su definitivno drugačije. Pacijenti sa venskim trombozama uglavnom prežive, za razliku od pacijenta sa arterijskim trombozama. Smrtnost je zaista visoka, bezmalo 50%, čak i više. Ono što jeste izvesno jeste da se radi o relativno mlađim ljudima koji ne bi trebali da imaju takvu vrstu komplikacije. To je ono što smo sigurno zaključili. A da li ti pacijenti, da li su imali neke faktore rizika? Pa ostaje, bojim se da će dublja nauka morati da odgovori, da da odgovor na ta pitanja, pre svega kao molekularne biologije, jer se radi očigledno o interakciji između samog virusa, odnosno nekog njegovog dela i zida arterijskog krvnog suda, tako da smo tek sad su zapravo u toku ispitivanja da bismo dali odgovore na takve pitanja. Dr. Kalabić, jeste na trenutku pomenuli da se odnosno na početak pandemije, da se desio preokret kad ste dobili moćno oružje u borbi protiv virusa, to je vakcinacija. Kako protiče vakcinacija u ovom trenutku? Koliko, recimo, vi dnevno date doza? Da li postoji interesovanje? Postoji interesovanje, ali istina je da je usporena vakcinacija, naročito prvom i drugom dozom. Najviše dajemo 4. doze. Mi u Domu zdravlja Savski Venac imamo punktove u Tržnom centru Galerija, na Sajmu i u Domu zdravlja i dnevno se daje od 150 do 200 vakcina i više od polovine su 4. doze. Mnoge zemlje, odnosno ne mnoge, pojedine zemlje sada nabavljaju dodatne količine vakcina. To nas praktično vraća na početak priče. Da li nas očekuje zatišje ili ponovo rast broja zaraženih? Kako biste to prokomentarisali? Teško je dati odgovor na takvo pitanje. Ono što je izvesno jeste da je Izrael zemlja koja je najviše vakcinisala, zaista što se tiče procenta stanovništva i broj smrtnih ishoda je relativno mali, znači vakcinacija definitivno ima smisla. Znači one službe koje se time bave zasigurno će sagledati situaciju temeljno i dati odgovor na ta pitanja onako kakav treba. Kako vi to tumačite, dr. Kalabić? Nažalost, imunitet stečen i preležanom bolešću, a stečen i vakcinacijom nešto kratko traje, pa treba da potaknemo taj imunitet. I zbog toga što očekujemo da će ovaj virus i dalje da opstaje, potrebno je da se ljudi vakcinišu da bi imali što snažniji odgovor i što slabiju kliničku sliku. Šta biste vi rekli za kraj? Šta smo naučili tokom ove dvogodišnje borbe sa COVID-om? Ušli smo u 3. godinu. Moramo da budemo oprezni i ono što smo naučili jeste da je bolje sprečiti nego lečiti, jer evo i doktor je rekao kakve komplikacije mogu da budu. Mi nismo ukinuli potpuno sve mere. Snažna poruka da se nose maske, jer zaista rade značajno dobar posao u sprečavanju širenja virusa i vakcinacija kao sprečavanje težih kliničkih slika, naročito kod starijih i ljudi koji imaju neke prateće bolesti. Dr. Crnogorka, šta ste vi naučili tokom ove dvogodišnje borbe? Vi i celokupan vaš tim. Pa mi smo naučili da stvari mogu da se okrenu u vrlo kratkom roku. Vi ste dugo bili u COVID sistemu. Mi smo praktično 2 godine bili bezmalo godinu i pol bez prekida u COVID sistemu. Sa neka 2 kratka perioda iz kog smo, u kom periodu smo izašli iz samog tog COVID sistema, naučili smo da moramo biti spremni da sistem se opet vrati. I moramo biti potpuno svesni svega onoga, odnosno to što smo naučili, iskustvo koje smo stekli da možemo da primenimo u svakom trenutku iznova i iznova. Ipak situacija je sada bolje, vratili ste se starim pacijentima. Tako je. Ono što nas zaista raduje, zapravo to je nas jako frustriralo, jeste što se nismo bavili svojim poslom primarnim, za koji smo se školovali,
kom smo najsigurniji i najbolji. Sad smo se vratili starim pacijentima sa dobrom nadom i dobrom verom da će ovako stanje da ostane. I mi se nadamo. Hvala vam što ste bili moji gosti danas, a vama hvala što ste bili uz Nazdravlje. Recept klinike Nazdravlje. COVID je nepredvidiv. Imate nedumice. Pitajte svog izabranog lekara.